ambrozija jeste veliki problem za sve nas, da puno alergija, a nije baš da se mnogo trudimo da nešto uradimo. U većini zemalja problem ambrozije se rešava tako što su ljudi čak i zakonski obavezni da sami sa svojih površina i da sami iz svojih dvorišta počiste ambroziju. Nažalost, mi se tako ne ponašamo i uvek čekamo da nas sve država završi. Evo, ovo je možda primer da možemo nešto i sami da uradimo i da možemo, eto, bez ikakvih troškova, samo sa malo organizacije i dobre volje, da možemo da rešavamo i taj problem, a ne da nam deca pate od alergija, a da mi stojimo sa strane i kukamo. Uopšte, uzevši, volonterski rad je dobra stvar. Dovoljno dugo smo se podsmevali tome, da sad možemo, evo, da kažemo da smo pogrešili i da ne možemo da rešimo ni problem poplava, ni problem sanacije štete u Tekijama, u Kladovu, u Obrenovcu, bez dobrovoljnog, bez volonterskog rada. Ovo što danas radimo je upravo to. I odmah da prekinem bilo kakvu raspravu, je li to partijska promocija ili nije, ja pozivam sve političke partije da svake nedelje naprave bar po jednu ovakvu promociju i svi ćemo biti mnogo srećni i mnogo zadovoljni.